Pozdravljam sve prisutne da završimo preskonferenciju fudbalskog kluba Rudar Prijedor. Tema današnje preskonferencije je utakmica koja se igra u subotu u 13 časova, dolazi nam u osvojenju kupa BiH, dolazi nam Borac iz Banja Luke. Nešto više o toj utakmici reći će nam Bojan Kruj, trener fudbalskog kluba Rudar Prijedor. Gospodine Kruj, izvolite. Dobar dan, poštovanje, prije svega da vas pozdravim sve prisutne. Kao što ste rekli, očekuje nas ekipa Borca iz Banja Luke, koja je sigurno u Premier ligi Bosne jedna od najboljih ekipa. Mi ćemo pokušati da damo sve od sebe, da napravimo dobar rezultat i da pokušamo da prođemo dalje u kup. Sigurno da nas očekuje težak posao, ali spremali smo se dobro tokom ovih priprema i pokušat ćemo stvarno da damo sve od sebe da napravimo što je moguće bolje rezultat. Respektujemo ekipu Borca, sigurno da će oni biti favoriti na ovom meču, ali mi imamo naše ambicije i pokušat ćemo da napravimo dobar rezultat. Da li su vam svi fudbaleri na... Imaćemo par kadrovskih problema, nećemo moći da računamo na 2 ili 3 igrača, ali svi momci koji su spremni za tu utakmicu bit će na raspolaganju. Damjanić, kakva je atmosfera u slačioni? Atmosfera dolaskom šefa stručnog štaba je odlična. Dolazi nam ekipa Borca iz Banja Luke koja se bori za Evropu. Naravno da ih respektujemo, ali nema čega da se plašimo. U subotu očekujem pozitivan ishod, a to je prolazak dalje u BiH. To je to.